Ćao svima ljudi, moje ime je Sony, dobrodošli u novu epizodu YouTubera na Red TV-u. Danas sam vam spremio malo manje životinje nego inače jer smo u prošlim epizodama puno životinja imali, ali ovog puta neki specijalni trikovi, zanimljive fore sa montažom i sve i svašta. Znači, za početak hoću da vam pokažem jedan klip za koji nisam siguran da li je montaža ili je bukvalno magija koja je prouzrokovana kapljicom vode. Možda ste videli, ovaj klip ima preko 100 miliona pregleda na YouTube-u. Radi se o vodi koja je prolivena na nacrtanog čičaglišu s markerom i onda je taj čičagliš oživeo. Meni zvuči kao montirano, ali i ne mora baš da bude. Hajde da pogledamo zajedno. Znači, kao što vidite, crta se ovaj čičagliša i proliće se ova voda. Sada čekamo magiju da se desi. Nema tu šta se izmontira, bukvalno nekako slučajno ispalo da je njemu dobro u ovom vodenom bazenu i da je hteo da se malo igra u njemu. Na kraju je ispao iz njega, tako da ne znam da li mu se stvarno svidjelo, da li nije, da li je stvarno oživeo. Ne znam što se dešava, ali verujem da nije montaža i da eto, možete raditi tako neke zanimljive trikove bez znanja montirati. E sad, sledeća stvar koja ima je lisice koje su se igrale na trambolini. Znači, ne možete tako da odete, ne znam, u neki Luna Park i da vidite lisice koje skaču na trambolini. Znači, verovatno je neki lik koji ima trambolinu u svom dvorištu izašao na prozor i video lisice koje mu se šetaju po trambolini i počeli su da skaču na njoj, njemu ništa nije bilo jasno, pa je on to usnimio. Ajde da pogledamo da li je nama nešto jasno na ovom snimku. Kao što vidite, lisice se prvo nešto igraju i kapiraju da mogu nešto više da skaču nego inače. Ova jedna je to skapirala i uživa u tome dok ova druga bukvalno stoji i ne sme se pomeri. Evo sad je krenula da hoda. I njoj i dalje ništa nije jasno, ona samo hoće da se igra. Ovde je ponovo krenula neka borba, malo manje skaču. Ali ova desna je skapirala pointu tramboline, mislim da će još par puta možda skočiti. Ova leva mi deluje uplašeno, kao da ne smem da se igra na trambolini. Njoj je i dalje zanimljivo. Evo, sad bukvalno kreće onako da skače sama za sebe. Ne znam, u nekoj od prošlih videa sam vam već rekao da na trambolini još uvek ne znam da uradim salto u vazduhu. Vidim da ni ova lisica ne zna, tako da eto, možda ja konačno naučim pre te lisice salto, a možda na kraju i ona nauči pre mene i to bude jako loše. Vidjet ćemo. Sljedeći klip, nešto što mi se jako sviđa na YouTube-u da gledam, a to je kada neko odradi foru da se slika svaki dan u svom životu od nekog momenta do nekog momenta. Ovaj dečko se slikao od svojih, ne znam, tinejdžerskih dana kada je bio jako mali do dana kada se oženio. Kako to izgleda, ceo taj proces u brzim slikama, ajde da vidimo.
Meni je ovo genijalna fora. Znači, nakon ovog klipa je puno njih pokušalo nešto slično da uradi, ali mislim da retko ko može tek tako svaki svoj, da ne znam da li je baš svaki dan slikao, ali vidimo da je slikao jako često fotku, bukvalno ista faca, slična lokacija, sličan kadar, genijalno izgleda. Toliko je ovo popularno, znači ima nekoliko, ne nekoliko, par desetina, možda i stotina miliona pregleda na YouTube-u, da je došlo čak i do Simpsonova, znači Simpsonovi su odlučili da naprave parodiju na ovaj klip, znači na klip s YouTube-a, crtani film radi parodiju, dotle je došlo, tako da ajde pogledamo Simpsona, kako to izgleda njegov život od kad je bio mali pa dok je porastao kroz slike. I tako je izgledao ostatak njegovog života, nismo došli do neke svadbe kao što smo imali u prvom i pravom klipu, ali ko zna šta će još da se dešava s ovom parodijom, želim da se ovo nastavi, želim da vidim nekog kod nas možda da ovako nešto radi i za 20-30 godina vidimo neki klip kod nas ovakav. Nemam pojma, vidjet ćemo, zanimljive su mi ove stvari, tako da eto, očekujte to u YouTuberu ako još nešto iskoči. To je to što se tiče ove epizode YouTubera, ja se nadam da ste uživali, mi se vidimo u sljedećoj uskoro i pozdrav!